Smash Mutant Hunger Games, idemo! Da je to, opa, dijamance, ima se, može se, daj nešto, dobra, dobra! To, idemo dalje. Idemo dalje, idemo dalje, idemo dalje, idemo dalje. Ima tu neki čest. Dosta je bilo nevremena. Samo mi da rasporedimo naše stvari. Izuzetno dobre stvari smo dobili. Izuzetno. Samo da stojim. Tako, ajmo idemo. Biće ovo ekstra partija. Ekstra, ponavljam, ekstra. Ostavit ću IP adresu dok serveru, možete sami da se zabavite na njemu. Kao i uvek. Ljudi. A mi sad idemo po neki chest. Idemo po još neki chest. Čekaj da imamo. Ćao mali. Napitak brzine, to je nešto super. Ostavit ćemo mu mošu. Okej, okay, imamo bočicu vode, to se možemo da pijemo vodu. Šalim se. Idemo ovamo. Da pronađemo još neki čest, neka riba. Seksi haljina. To je ono što ja hoću. Čamala. Čamala, čamala. Brate, dobro bija, dobro bijaš, da neko... Okej. Okay. To je sve moje. Nisi imala sreće. Dobro mala bije, pravo da vam kažem. Pravo ona dobro bije. Samo mi da pobacamo ove nepotrebne stvari. Okej. Okay. Dobro. Kad bi našao neku radnu tablu, napravim sebi malo bolji mač, to bi bilo super. Imamo ovaj chest, vidite ovaj ender chest. E sad kad njega bacite, trebalo bi da... Ili čekaj bre, šta radim ja? Da izađem ja, da me ne zaskoči neko. Eno ga čest. A daj hranu bre, ne treba mi ništa ovo. Samo mi hrana treba. Idemo ovamo. I kad ovo bacite, onda vam se tvori pravi čest i u tom čestu dobijete neke dobre stvari. Evo možemo da probamo kad se popnemo na vrh. Evo skoro smo na vrhu. Tu ćemo negdje da probamo, samo da imali čestova. Nema. I kakav je ovo vrh kad nema čest. Ok, ajmo da bacimo jedan čest. Pop i pop. Sad ćemo sačekati. Sad ćemo sačekati i dobit ćemo bon stvari. Evo ga čest, evo ga drugi čest. Evo. Bravo, dobre su jabuke. Kakvi smo bosovi ljudi. Šta smo dobili. Sad ćemo lepo da uzmemo ovo. Ono tamo je vjerojatno arena za PvP, mislim za deadmatch. Baš, sad smo opremljeni, pogledajte, dobili smo dijamantski oklop. Evo ga još jedan čest, šta imam tu? Okej. Dobro, nije nešto posebno. Dobro, imamo već sve što smo pronašli u ovom čestu, imali još nešto? Idemo do ove planine, čekaj, možda ima još neki čest ovdje dole. Evo ga. A ne, to smo pokupili. I ne znam da smo uopšte. Ajde, evo ga često promašili. Znam malo da ga promašim. Dobro, već imamo delo. Vidim što mi fali. Pa ovo neko ostane tu, šta me briga. Šta me briga. Okej, ajmo gore. Ajmo ovim putem. Idemo na vrh. Sad vidim. Opa. Okej. Ako padamo, bit ćemo mrtvi. Možda nekim drugim putem, a? Možda ne bi trebalo... evo ga čest. Dobro, imamo kamen i mač, super, super. Imamo kamenjarku. Ekstra, baby. Pa! Kako sam uradio. Ali nije bilo ništa posto. Moguće se popnem na vrh. Ali na vrhu nema ništa. Ali onda to ovdje ima čest. Mač sa blagoslovom vatre i dijamantski mač. Ovo sve ostavljamo ovdje, ništa nam ovo nije potrebno. Samo ovo što imamo, mi ćemo da budemo dead matchu ljudi, dead matchu kad vam kažem. Čekaj, ovako.
Je. Imam negdje vode da skočim u nju, da ne idem sad. To je baš mučenje da sad ja idem. Opa, ako padem iću vode. Da sad idem okolo, naokolo. Ok. Odlično smo prošli, dobili smo mačca blagoslovom vatre i dijamantski mač. Ja uvijek prvo držim mačca blagoslovom vatre. Ja uzeo sam to, kako uvijek zaboravim. Zato što taj mač prvo zapali protivnika, onda uzmem ovaj mač i baba isprebijam ga. Ovo nisam očekivao, već smo u dead matchu. Ok, ajmo idem. Dođi mamak. Vidiš da imam malo upaljača. Dođi se biješ, a? Šta je, ćeš biješ, a? Evo, zapalio sam ga. Pa kako ga nisam zapalio? Evo ga, pa da je ovo moguće. O, cheateru! Ok. Yeah! Ajmo dođi vamo. Dođi vamo. Znaš ti da se biješ, mamak? Pobjeda! Tako to je profesionalci! Hvala što ste gledali klip! Ako vam se svidio klip, subscribeujte i lajkujte, ako vam se klip nije svidio, komentarima napišite zašto! Vidimo se ljudi, čao! Gledajte novi intro! Outro, stvari!